Priče o povratku obaveznog vojnog roka aktuelne su već više od pola decenije, ali su nadležni ovoga puta ipak otišli korak dalje. Sada je predsjednik Srbije potpisao saglasnost za uvođenje redovnog vojnog roka, a vlada je naložila Ministarstvo odbrane da pokrene proceduru za obnovu vojne obaveze. Mislimo da je važno da time muškarci pre svega stiču više odgovornosti, ozbiljnosti, postaju ljudi, a verujemo da ćemo imati i značajan broj devojaka koje žele dobrovoljno da u tome učestvuju, samo će za muškarce, razume se, biti obavezno. Zbog svega ovoga nastala je opšta pometnja javnog mnjenja. Nas je zanimalo da li sugrađani podržavaju ovaj korak. Jesam za to da se uvede, da malo sazriju ova deca, inače ne valjaju ništa, ni moji unuci. I unuke biste poslali u vojsku? Nego šta, 1.27, 1.25, odmah nek idu. Za uvođenje vojnog roka mislim da je potrebno. Jel bi išao u vojsku da moraš? Naravno. Šta misliš generalno o tome, da li će to dobro doći omladini? Mislim da će dobro doći, ne može da škodi nikako. Glasaš dakle za da se uvede obavezni vojni rok? Da. A kako će to izgledati, kako će to muškarci današnji negde primiti? Pa znam da uglavnom neće, ono, bit će negativni odgovor i to, ali jasno da. Ja nisam. Zbog čega? Pa ne znam, mislim da deca danas nisu spremna za to. Moje mišljenje je da treba da se uvede u vojni rok, po mom mišljenju. Zbog čega? Pa novi regruti, najmlađi, više jači, više atletični, ako mogu tako da kažem. I što mlađe to bolje, imaju više snage. Ja mislim da je u redu, pošto učite disciplinom, ojačate fizički i psihički i dobro dođe ako uvijek bude neki rat, svi smo spremni kao narod da se borimo za našu državu. Dakle, obe ručke bi prihvatio da ideš u vojsku? Pa i ovako sam teo da idem i da nije bio vojni rok. Ja sam za. Zbog čega? Pa ne znam, pošto tako su svi naši, svi generacije pre nas išli, zašto mi ne bi išli? Pa čovjek nije koji nije služarni, ne izgleda na čovjeka, jer me razumete. Znači, mislite da omladini treba to? Apsolutno. I to bar godinu dana. Prema trenutnim predlozima predviđeno je da će obavezni vojni rok za muškarce u Republici Srbiji trajati 75 dana. Služenje vojnog roka za žene biće dobrovoljno i odvijaće se pod istim uslovima.